Gospodin Kotliću, dugo pratim mali futbol. Ova utakmica danas me posjetila na stara dobra vremena. Hvala vam što smo uživali. Ajde, ja ću se prvo vratiti jutros na ono, da kažem, jutarnje gostovanje. Pričali smo o svemu, na kraju ispalo da sve kako smo tokom priče, kako je bilo tokom razgovora, da se sve ispostavilo na kraju utakmice, da je sve to funkcionisalo kako smo zamislili, kako smo radili, kako smo tražili. Ekipa je ispoštovala dogovor. Šta da vam kažem, ja sam presrećan, dobili smo utakmicu sa dobrim rezultatom. Hvala momcima, pružili su maksimum. Dali su sve od sebe, ja nisam sumnjao u njih. Hvala im još jednom, hvala im što su sve ovo vreme izgarali na terenu, počeši od starije, pa na kraju dobili su šansu i mlađi igrači. Ja sam pričao da kroz ove, da kažem, pored ove starije igrače imaće šanse, imaće prilike da nauče mnogo toga. Mene raduje da su ih prihvatili, da im pomažu. I eto, videli ste i sami, ispostavio se na kraju da je taj dobar rezultat izašao po nas. Znate šta je još tu bilo vredno? Dali ste 6 golova. Svih 6 su izigrani, odigrani. Jeste, tako je. Uspeli smo, ja koliko se sećam, da smo na 3 kontre smo ukrali našem protivniku, ukrali smo loptu, izašli smo, realizovali smo, što je najbitnije. Moram još jedno da kažem, to se radi na treningu, nije ovo slučajno ispalo. Radili smo, trenirali smo, u četvrtak smo ponovili sve ovo. Igru 2 na 1, igru 3 na 2, ja sam znao da će biti prostora u ovoj utakmici i za kontru, i za, da kažem, i za brzu kontru, i ovako, znao sam da ćemo se sa jednom dobrom odbranom, 5 ili 6 lopte smo ukrali, koliko se ja sećam, sve to izašlo dobro. Ja čestitam opet momcima i hvala im za sve. Ja se vraćam na kraju na jutrošnji razgovor. Vi ste rekli, pomenuli ste tu regionalnu ligu, da budemo drugi ili treći. I ja sad nekako sam snažniji u optimizmu da treba učiniti sve da budemo prvi. Naravno, mi... Ova ekipa to zaslužuje. Tako je, naravno, mi ćemo težiti ka tome da osvojimo, i naši su ciljevi da budemo pre svega prvi, da se vratimo u elitno takmičenje, da se vratimo kao nekada na Staru Slavu, da se vratimo opet u superligaško društvo. I ja se nadam da ćemo kroz ovakve igre, kroz ovakve dobre partije pružiti ono što smo i očekivali. Ja se nadam da će sve to da ispadne u našu korist i da naravno vratimo opet poput Ekonomca, poput Kalče, i da ne nabrajamo ove dobre klubove. Ali polako, korak po korak. Korak po korak, ja se nadam da će sve to da ispadne onako kako treba. Sve čestite. Hvala, hvala.